Sunčica sa kanala Sunčica Milić i dobrodošli na moj kanal. Na YouTube-u sam tačno godinu dana i mislim da već imam onako lep broj devojaka koje me prate i imaju poverenje u mene, što mogu da zaključim iz njihovih poruka kao i komentara ispod videa. Volim da radim recenzije i da pokazujem nove proizvode koji su dostupni svima. Kada kažem svima, mislim na tinejdžerke, to je devojčice koje ne zarađuju novac, već kupuju od džeparca ili prosto im roditelji kupuju, kao i devojke i žene koje žele da kupe dobar proizvod, a da ne potroše mnogo novca. Obožavam šminku, kozmetiku, modu, stvarno sam veliki zaljubljenik u sve to. Mislim da dosta znam, a opet uvek nešto novo izlazi, trudim se da pratim trendove, da budem u toku. Trudim se i mislim da uspevam da prenesem svoje znanje i utiske o proizvodima, iako je to onako malo teže na ovaj način uraditi, ali mislim da mi dobro ide. Za ovaj konkurs, tačnije Avom Beauty Box, videla sam kod naše drage Anetu Kec na njenoj Facebook stranici. I odlučila sam se prijavim jer mislim da je ovo stvarno dobra prilika, nemam šta da izgubim, samo mogu da dobijem. Dopada mi se to što dajete priliku nama koji već imamo svoje kanale, kao i onima koji tek žele da započnu, da to urade onako na pravi način. Mislim da pored dobre priče je vrlo bitna oprema koju imate za rad, kao i u svakom drugom poslu, tako i u ovom. Kamera i osvetljenje je jedna od bitnijih stavki. I naravno ta neka energija koju svaka od nas posjeduje. Ne znam šta bih vam još rekla o sebi, mislim da je ovo dovoljno. Ja se nadam da će vam se ovaj video dopasti. Pripremila sam ono što ste rekli. Moj telefon je uključen. Očekujem vaš poziv. Necesar je spreman. Pa ja se nadam da se čujemo. Ćao!